Evo već duže vreme mi potpisujemo nekakve peticije, pričamo o tome kako treba skloniti upravu, kako uprava ne radi, kako Partizan propada, kako se zadužuje, kako je sve to užasno, ali postavlja se pitanje na koji način mi možemo da sklonimo ovu upravu. Svi znamo da je ova uprava postavljena od strane čoveka koji vlada ovom državom i da on drži strani toj upravi, da ta uprava Partizan vuče u kanal, da bi on nestao, da bi umesto dugova bio srušen stadion Partizana i da bi se na tom mestu gradilo nešto ko zna šta i tako dalje. To su samo fantazije, pretpostavke, ko zna šta, sve se mota po njihovim glavama, ali ajde da ja probam da dam neko moje viđenje kako bi trebalo da se ta uprava skloni, koji je način. Znači, prvo treba odvojiti žito od kukolja, a to je prave navijače od plaćenih navijača. Napraviti nekakvu grupaciju na nekom internetu, na nekom, ne znam kako, ali napraviti neku grupaciju iz celog sveta navijača Partizana koji su spremni da potpišu određene stvari i da podrže određene stvari. To je pod jedan. Kad se skupi ta grupacija, onda bi trebali da pozovemo nekog partizanovca koji ima određeni ugled i koji bi hteo da stane ispred te grupacije, zapravo ispred nas. Ja smatram da bi to bio Ivan Golac, veliki igrač, veliki partizanovac, veliki trener, veliki čovek, ovdje budi rečeno jedan od retkih koji je završio i fakultet i tako dalje, bavi se agronomijom i sve to, igrao je u Southamptonu i u Bournemouthu, znači jedno veliko ime koje je protivnik i ove uprave i ovog režima, da kažemo uslovno rečeno protivnik. Znači Ivana Golca da pozovemo i da on predvodi tu grupaciju i da Ivan Golac izabere određene saradnike, na primer ko bi bio sportski direktor, ko bi bio generalni sekretar, ko bi bio tehnički direktor, ko bi preuredio statut, ko bi preuredio, mislim, milion stvari, ko bi se bavio marketingom, ko bi se bavio dizajnom. Jedna kompletna se napravi ekipa i tek sa tom ekipom možemo da idemo u neke proteste, u blokiranje stadiona, u aklamaciju, rušenje i tako dalje. Znači, bez toga ovako sad, eto, skupili su se navijači Partizana, pa nek si skupi 20-30 hiljada i dobro, šta i oni će dođu i ko će da dođe umesto ove uprave. Znači, mora se napraviti jedan jasan plan, znači, svi da stanemo iza toga i da jedno, da kažemo, možda neko prelazno rešenje bude taj gospodin Ivan Golac, koji je igrao u Partizanu, koji je svetski čovek, znači da on pozove neke ljude koji mogu da dođu, ljude iz sveta biznisa, ljude iz sveta marketinga, iz sveta fudbala, neke dobre skaute, da on oformi jednu ekipu i sa tom ekipom da zahtevamo da ova uprava ode, a da ovi ljudi dođu. I sa tom ekipom da vršimo pritisak i da ta ekipa objašnjava kako treba, šta treba uraditi u Partizanu, kakve igrače dovoditi, kakvog trenera staviti, kako igrati ovakvu utakmicu, kako igrati onakvu utakmicu, da to bude jedna vlada iz senke u Partizanu koja će da pritiska ovu upravu dok ova uprava ne reši da ode. A onda treba navijači Partizana da se skupe u velikom broju, u ogromnom broju i da odu ispred vlade Srbije i da kažu predsjedniku da je vreme da prestane da maltretira Partizan. Znači, to je jedini način na koji može da se
smeni ova uprava. Drugi način ne postoji. Ja mislim da je to jedini način na koji može da se smeni ova uprava. A te priče, govnima, motka, zatvor, mi ćemo njih ovo, mi ćemo njih ono, ništa mi nećemo i ništa mi njima ne možemo. Oni će da vladaju, da je rovare Partizanom. Mi možemo samo ovako da pričamo na internetu i da ih to pomalo žulja i da ih boli, ali ništa više od toga. Znači, mora da se napravi jasan plan, jasna organizacija, da se pozove. Moj predlog je Ivan Golac, a ima još ljudi koji bi htjeli da uđu u tu priču, sigurno. Evo, jednoj takvoj situaciji bi mogao da se zovne, na primjer, i Pelje Mijatović. On sigurno ne bi došao ovde da bude nešto, ali kao jedan spoljni saradnik koji bi mogao da organizuje neke pripremne utakmice Partizana sa nekim klubovima u Španiji, koji bi mogao neke dobre skaute da organizuje, da dovede neke zanimljive igrače koji bi mogli da igraju 3-4 godine u Partizanu, pa da onda budu prodati po ne znam kojoj ceni. Tako da, mislim, milion stvari koje bi mogao neku marketinšku dobru agenciju da nađe koja bi pomogla Partizanu, za pare naravno, da Partizan marketinški iskoči na jedan viši nivo. Samim tim bi onda mogli i da nađemo firmu koja bi gradila stadion, i za to imam predlog i to ću da pričam u jednom od sledećih videa, način na koji Partizan može da dođe do svog stadiona. Znači, iako je to sad možda bajka, iako je to možda sad neka priča, ali ja verujem da postoji način na koji Partizan može da dobije jedan moderan, savremeni sportski objekat koji liči na ono što imaju Juventus, Atletico Madrid ili ne znam koji već klubovi. Naravno, mnogo manji i primjereniji kapacitetu gledalaca koje mi imamo, 25.000, 30.000 mesta, sedećih, možda i manje, možda i više, ali otprilike ima način, ja verujem da postoji način, to ću u nekom od sledećih videa da kažem. Tako da, jedna organizacija, jedan sistem i Partizan može da izađe na zelenu granu. Ali, evo, ja mogu da budem deo toga. Ja nisam taj čovjek koji može da vodi. Ako vi mislite, ja nemam problem ni da stanem ispred nečega. Znači, to je to. Da se napravi jedna organizacija, da se pozovu određeni ljudi koji imaju autoritet, koji imaju uticaj i koji bi bili kontrateža ovoj upravi koja je dovedena da uništi Partizan. Onda bi se doveo, naravno, i neki dobar trener koji bi mogao da od nekih već postojećih igrača da napravi neki korektan tim, pa da se neki igrači prodaju, da se neki igrači dovedu, da se aktivira omladinska škola. Tako da u nekom narednom periodu ja smatram da bi to bio jedini izlaz. Znači, da se napravi jedna velika grupacija navijača Partizana, nekom peticijom, nekim Viber grupom, nekom ne znam čime. To ljudi koji se razumeju u internet bolje nego ja, znači mogu da naprave nešto da svi priđemo toj grupaciji, da imamo i svoj kanal, na primer, ili ne znam šta, da imamo svoje Instagrame, svoje ne znam šta, i da ta grupacija zahteva, da ta grupacija prvo privoli nekog od poznatih ljudi da učestvuje u tome, a onda tako krenemo u rušenje ove uprave svim legalnim putevima i pritiskom, naravno, jer ovi varijante bojkot, ovo ono, do sad nije pokazalo ništa, a Partizanovaca ima, to je dokaz košarkaški klub Partizan. Kad se u košarkaškom klubu Partizan
radi dobro, zapravo kad Željko Obradović radi dobro, nadam se ako neko nekad bude radio po ovom planu, da Partizan možda može da izađe na zelenu granu. Ako vam se ovaj video svideo, lajkujte, komentarišite i podelite. Ostavite u komentaru šta mislite o ovom mom predlogu, da li je to samo fantazija jednog zanesenjaka koji svim srcem voli Partizan, ili je to nešto što bi moglo u nekom smislu i u nekom narodnom periodu da dovede do toga da Partizan izađe na zelenu granu i da ga spasimo od totalnog kolapsa i gašenja kluba. Pozdrav!